nastavljamo najgledanije jutro koje je posvećeno Svesrpskom saboru. Koliko je važan za sve Srbe u regionu današnji dan, pitaću i naredne goste. Zoran Anđelković, direktor Pošta Srbije. Ovoga jutra sa nama, dobar dan. Dobar dan, bolje vas našao. Bojan Bilbija, urednik političke rubrike U politici. Dobar dan. I gospodin Nebojša Krstić, analitičar i čovek koji... Dobro jutro. Za mene je već dobar dan, ja sam ustala u 3.50. Gospodine Nebojša, evo mi smo i slikom pratili sve vreme dok vi niste došli, dok je bila prethodna garnitura gostiju, kako je počeo moleban u hramu Svetog Save. Videli smo da su došli najviši zvaničnici Srbije, Republike Srpske. Zbog čega je današnji dan... I Crne Gore. I Crne Gore, da. Mandić. Jeste, videla sam Mandića. Samo nisam videla Kneževića, mora da je bio tu negde, nego verovatno ga nije kamera uhvatila. Sigurno su došli i Srbi iz Makedonije, iz... Verovatno Ivan je došao. Iz raznih krajeva. Oni uvek dođu. Interesujem ovako, ajde, koliko je ovaj današnji dan važan za sve Srbe, to ćete mi odgovoriti, ali kome će današnji dan da smeta najviše? To je dobro pitanje. To je pitanje. Pa znate šta, ja mislim pre svega, mi u grbu imamo ona četiri ocila ili četiri slova S. Imamo. Samo sloga Srbina spasava. A prvi put u istoriji se organizuje jedan ovakav sabor, jedan ovakav svetkovina zajedništva i jedinstva srpskog. Dakle, što je paradoks neverovatnih razmira. Danas sam, juče sam postao svestan da se to nikad nije desilo, a da se time nekako, kako bi rekao, ili se žalimo da toga nema, ali ne preduzimamo ništa da to postignemo. Tako da, čini mi se da je ovo zaista jedan lep i važan dan i uopšte događaj koji je iniciran danas, a koji će, nadam se, postati tradicija u kojoj će da se sakupe, dakle, Srbi sa svih strana i da nekako u jednoj svečarskoj, a i radnoj atmosferi provedu taj dan tako što će se videti, tako što će razgovarati, tako što će da potpišu međusobne sporazume ako su u pitanju vlade Srbije i Republike Srpske, Skupštine Republike Srpske i Srbije i javna preduzeća, dakle direktori javnih preduzeća koji svakako imaju prostora za saradnju. Ali naravno i tu je i ovaj svečarski dan, deo gde je muzika, gde je pesma, gde je igra. Gde smo mi, naročito mi iz Beograda, malo udaljili smo se od tih narodnih običaja, folklora. Ja mislim da Srbi u Čikagu ili u Bostonu više imaju prilike da vide naša folklorna društva koja ih posećuje, nego što mi ovde zatrpani svim i svačim to i ne vidimo. Tako da očekujem puno ljudi koji će doći da uživaju u tom programu. I uopšte čini mi se da je to jedan vašar, ali u najboljem smislu te reči, dan kada se ljudi okupljaju, popiju piće, razmenjuju i korisne stvari, a i malo se šale i druže. Dakle, dan koji je, kao što je, ako ste, koji je obratio pažnju Patrijarhije ovde u svojoj besedi, jedna od važnijih stvari koje je naglasio da ovaj skup nije uperen ni protiv koga. Dakle, on nema u sebi ni trunku zle volje protiv bilo koga. Danas su na ovaj skup, video sam pozivnice koje su dobili poslanici u Skupštini, da sve poslaničke grupe dođu na te koktele koji će se priređivati u Skupštini gde god. Dakle, danas je dan kada bi trebalo da budemo manje pristalica ove i one stranke, da te stvari ostavimo za sutra i preksutra i dalje, a da danas budemo jednostavno ljudi koji mogu da razgovaraju i koji treba da razgovaraju. Pa onda imate naravno taj poziv upućeni poslaničkim grupama koje nisu uopšte Srbi, ljudi su Mađari, Hrvati, Albanci, Bošnjaci, svi su oni dobrodošli na današnji dan. Dakle, to je proslava koja nikoga ne isključuje i nije namenjena ni protiv koga. Ali u pravu ste, dakle, postoje oni koji se mnogo nerviraju oko ovoga, koji ovo hejtuju na društvenim mrežama, koji to mrze, koji govore, pišu sve najgore, koji su nas od pitaj Boga od kad optužuju da smo mi u stvari remetilački faktor na Balkanu, da smo mi država, fašistička država, hegemonistička, diktatorska, širilac zla, genocidna, ne znam šta smo sve. Sve smo te najgore uvrede
uspeli da pretrpimo, a čini mi se da je njih tih uvreda bilo toliko da su se malo ofucale, već su nekako počele da budu kontraefekat, da proizvode kontraefekat. Dakle, to kad se pretera u tome, onda to izgubi smisla. Završen je moleban u hramu Svetog Save, jedan narod, jedan sabor Srbije i Srpska. Uskoro ćemo očekujemo i uključenje srpskih zvaničnika u okviru jutarnjeg programa. Bojane, kome će u prvim redovima ovo što je gospodin Krstić rekao smetati ovo srpsko jedinstvo? Da li komšijama u regionu ili možda nekim ambasadama u Srbiji? Dobro, ambasade, one rade svoj posao pa ga rade. Mene mnogo više brine oni iznutra u Srbiji kojima to smeta, a koji ponekad nose i srpsko ime i prezime, a čine sve da, ili često čine dosta toga na uštrb interesa naše zemlje ili ne rade ništa da pomognu svojoj zemlji. Dakle, to je ono što meni smeta. Sve ti spoljni faktori bi se odbijali kao loptice ping-pong od nas kada smo mi složni, kada smo zajedno. Celo jutro mi se vrzma po glavi ona jedna izreka, kako kaže, daj Bože da se Srbi slože, obože i umnože. I mislim da upravo to je danas jedno i drugo i treće vidimo uz prisustvo patrijarha. I ono što mene čini posebno ovako ponosnim, to je kada, evo sad smo upravo videli da dvojica srpskih predsednika stoje jedan pored drugog, kao braća rođena, nešto razgovaraju važno, jedan drugome govore. Vidi se ta sloga, vidi se to jedinstvo. Govorimo o predsedniku Vučiću i predsedniku Dodiku. To se sliku stavi u politiku današnju, čini se. Da, ima. Ne, to je tako. Evo nas politika. Stavljamo to. I juče smo stavili, svaki dan stavljamo. Šta je bitno? Da Srbi... Zašto su Srbi... Juče je bio susret na Sremskoj Rači. Jeste. U Strobojku, Pogaču i So. Tako i premijeri i predsednici Skupština. Ali šta je bitno? I to pokazuje da su Srbi takav narod državotvorni koji imaju dve države. Nema veze što je Republika Srpska u sastavu Bosne i Hercegovine. Mi to poštujemo i priznajemo. To nije sporno, taj deo. Ali ona ima sve institucije svoje. Ona ima svog predsednika, vladu, premijera, Skupštinu. Dakle, Srbi su toliko državotvorni da mogu da imaju dve države. I eto, ja se nadam i doći će vreme da tri srpska predsednika stoje jedan pored drugog, imamo u vidu i Crnu Goru. Nema veze, to su različite države. Nije bitna ta forma. Bitna je suština da mi sarađujemo, da smo zajedno, da smo istinski zajedno, da se volimo. Tu je ključ, ta jedna ljubav koja nam je neophodna u našem narodu. Na skup su pozvani, odnosno na sabor su pozvani i... Da budu tri. I opozicija je pozvana, sad da li će se i opozicioni predstavnici, ali da li će se oni pojaviti, to je sad pitanje. Pa dobro, to je pitanje, ali zove i njihove veličine. Znate, onaj ko se pojavi pokazat će veličinu. Pokazat će da razume svoju funkciju u društvu. Ko se ne pojavi, pokazat će da fali to se. Ali jedna stvar, jesu oni opozicija vlasti i u političkom tom stranačkom smislu, a ne sve bude opozicija državi i pogotovo ne sve bude opozicija svom narodu. Odsustvo sa ovog skupa mnogo toga govori. Nadam se da će neko, što kaže Nebojša, smoći snage. Znate šta je to njima problem? Pa njima je veći problem što će posle na Twitteru da ih razapnu nego što misle da ne treba da dođe. Tako je, da pokažu to jedinstvo našeg naroda i države. I to je ono strašno. Tužit će i da su izdali opoziciju. Da su izdalici opozicije. Oni tako tu žakaju svaku ko kaže da nešto uči dobro radi. Da oni više strepe od Twittera nego od suda svog naroda. Pa i od ovih nezavisnih medija koji imaju taj narativ izdajnih opozicije. Jeste, ali... Mislim da je najgore u stvari to. Pa dobro, pa to i kažem, pa to je Twitter. Mislim, to se više plaše od njih nego... Pa oni međutim čitaju te medije, pa onda komentarišu. Ali dokle je to došlo, da je vama draže da kažu da niste došli na sabor srpskog jedinstva, srpskog naroda, sve srpski sabor, nego što će neko tamo u nekom listu ili na Twitteru da kaže da ste... A nije ni poželjno, znate, što je rekla Jovana, i ambasade to malo gledaju, ko je došao, ko nije došao, pa onda se i tamo ubeleži neki pojem. Jeste, samo oni ne smiju da reaguju. Šta god da misle o ovom događaju, oni ne mogu da reaguju. Naravno da ne. Ali pitanje je kakve će izveštaje da pišu, jel? Jeste, i onda će reći, ovaj se nije pojavio tu,
taj i taj, osoba X, e, on je dobar. Ali to nas ne treba mnogo da brine. Mene to najviše brine, istim da budem, pa mene to najviše brine za vrstane jedinstva, jer upravo mora poruka jedinstva da se pošalje. Oni čekaju, u stvari se završi ovo, jer je, kad govorimo o ambasadama, jer i ovi tamo iz Berlina i ostalih država, njihova je sadašnji komentar, a šta se to, zbog čega se to dešava? Pa i oni stalno demonstriraju jedinstvo evropske. A u suštini kada... Sad su Normandiji demonstrirali jedinstvo. To ste da kažem. Pa što im zamera to? A suština Evropske unije jeste to. Saglašavanje jedinstva radi mira i stabilnosti. Pa prema tome i naša poruka jeste to. Što bi rekli, demonstracija jedinstva, sabornosti, poruka mira, zajedništva na celim ovim prostorima, ali da bi bilo na ovom prostoru i mira i stabilnosti i zajedništva, prvo mi, Srbi, moramo da budemo jedinstveni i u zajedništvu i, što bi rekli, složni oko svih onih što pitanja koje se tiču srpskog naroda. I moram da kažem da je to nešto što, gledajte, pre, ajde sada da se podsjetimo na još jedan ovakav termin i datum koji, mislim da dve godine poslednje se organizuje, a to je 15. septembar, dan srpskog jedinstva. Pazite, to podigne jednu i kod naših ljudi u dijaspori i u Republici Srpskoj, u Crnoj Gori i u Makedoniji, podigne jedan ponos, da jedan nivo ponosa i tome pripadnosti. A pripadnost je velika stvar, pripadnost je važna stvar kao prvi korak, ako mogu tako da kažem, zajedništva, stabilnosti i svega onoga što je preduslov miru. Što je preduslov miru, ako nema toga nama... Dan srpskog jedinstva ili dan zastave? E, da, dan zastave, pa jeste. Ja ga tako zovem, zato stala zablokira mi mozak. Dan zastave, mislim... To je to isto. To je, da, to je... Isti dan, 15. septembar, dan srpskog jedinstva i dan zastave. Ali, pazite, ovo je, ako mogu tako da kažem, nadogradnja svega toga. I kao što smo i ovde rekli, i kao što je i patrijarh rekao, i kao što imamo poruke svih ovih dana, ovo nije usmereno protiv nikoga, protiv ikoga. Ovo je usmereno protiv, usmereno. Ovo ima za cilj da mi pokažemo da li Srbin živi u Banja Luci ili u Kumanovu, ili živi, šta je znam, u Bijelom Polju, ili živi u Beogradu ili u Vranju, da smo mi jedan narod, jedno pismo, jednu veru. I da mi moramo da imamo jedinstvene nacionalne cilje, a to je da očuvamo sve to. Ako to ne očuvamo, pa videli ste juče sa Kipra kakva je poruka tamo ovoga arhijepiskopa sa Milatovićem, kao dok ne bude Crnogorska pravoslavna crkva, pa mi ne znamo kakvu ćemo saradnju uspostaviti. Čekajte, to znači mi imamo i o nekih teritorija ili crkava za koje smatramo da su izuzetno prijateljske, pa dobijemo čudne... Neprijateljske tonove. Evo, nisam teo kažem neprijateljske, čudne poruke. E pa, ako mi onda ne čuvamo to jedinstvo čvrsto, onda ćemo imati i imamo sigurno mnoge one koji žele da nam to jedinstvo razbiju sa strane. Evo, mene to juče potpuno onako zaprepastilo u prisustvu Milatovića da mi čujemo takvu poruku iz prijateljske, bratske, ako mogu tako da kažem, zemlje i nešto što mi je onako potpuno bilo nesuvisno. Jesto je vezano vjerovatno i za ovog Bartolomeja nesrećnog, ali nebitno, neću da se upuštam u tu. Zato je važno i ovo i ovaj današnji, ako mogu tako da kažem, i ovo sve što se dešavalo sada u hramu Svetog Save i ovaj veličanstven govor patrijarha, rekao bi da će cijeli ovaj dan biti u tom znaku, to sam potpuno siguran i slažem se da je mnogo važno da svi budu prisutni na ovim skupovima, bez obzira koje političke opcije bili, jer ovo nije partijska stvar. Nije partijska. Ovo nije čak ni državno, ovo je iznad državnog pitanja. Naddržavno, ako mogu tako da kažem. Naddržavnog koje daje tu poruku jedinstva. Milan Knežević je baš tvitovao, apropo ovoga što ste rekli, imali ko iz Mitropolije da kaže Jakovu Milatoviću da je zbog jučerašnje promocije CPC-a Crnogorske pravoslavne crkve zaslužio isključenje iz crkve. Pa razumete. Ili možda fresku u tom kranu. To je zato što je Milatović bio prisutan kad je ovaj to govorio. Ja ne znam što je on govorio na zatvornom sastanku, ali je ovaj posle razgovora javno saopštio tu rečenicu u prisustvu predsjednika Crne Gore. I zato je to, evo vidite, zato me je to, onako kad sam pročitao, baš me, da ne kažem, potreslo, ali jeste me i potreslo. Da se vratim na ovo, vidite, ja sam juče imao
Imali smo goste, naravno, iz Pošte Republike Srpske. Doduše, nama se je uklopilo to što je i dan pošte juče bio. Imali smo, moram da budem iskren, ja bih rekao, jedno veličanstveno okupljanje u našem logističkom centru Zemunu. Doduše, podelili smo i vozila. Ali mi imamo dosta sporazuma sa Poštom Srbije koje funkcionišu, nisu deklarativni. Možda ljudi ne znaju, na primjer, sa Poštom Republike Srpske. Možda ljudi ne znaju, ali na primjer, ako neko pošalje iz Chicaga paket nekom u Banja Luci ili u Brčkom ili u Bjeljini, taj paket prolazi kroz Beograd, on stigne prvo u Beograd pa ide u Bjeljinu. I obrnuto, ako neko pošalje neku poštu, nešto nekom u Beču ili u Berlinu, ona dolazi prvo u logistički centar u Beograd pa ide dalje. Naravno, dogovorili smo se i šta, mi možemo još i da im pomognemo. Ja mislim da ima tu jedna suština, iako mislim da je predsjednik nešto rekao pre neki dan, nešto slično. Kao što brinemo o Srbima na Kosovu, u južnoj srpskoj pokrajini, mi moramo da imamo takav isti odnos i prema preduzećima, i prema ljudima, i prema institucijama u Republici Srpskoj. Za nas to mora da bude isti odnos, ako mogu tako da kažem. Tako da i javna preduzeća ovde, i državna preduzeća, i privatna, velika preduzeća, moraju da osete taj malo odnos, ako mogu tako da kažem, drugačiji ili jači, pozitivni odnos prema pojedincima, i prema institucijima, i prema preduzećima u Republici Srpskoj. Jer koliko Republika Srpska bude jačala, mi ćemo biti u veće mogućnosti, naravno, da pomognemo i da se, ako mogu tako da kažem, i privreda, i ekonomija, i taj društveni život ukupno u Republici Srpskoj razvija. A ovo je u stvari vi napravite atmosferu sa ovakvim skupom za tako nešto. I energiju. Pa time dižete energiju. Ako ne napravite ovakvu atmosferu... I moral. I nenormalno bi bilo da se Srbija razvija, a da je baš briga... A da je baš briga za Srpsku i tako dalje, mislim. To nije tako, ali bilo je tako. Bilo je tako. I zato ovi skupovi služe, ovo što je Gole rekao, baš da tu energiju daju dodatno i da pošalju poruku koliko je to važno, da mi brinemo o našem razvoju ovde, ali sa aspekta što se mi boljemo razvijamo, da imamo veće mogućnosti da pomognemo našoj braći, ako mogu tako da kažem, preko Drine ili u celom okruženju, da zajednički napredujemo. Jer onoliko koliko smo jedinstveni i koliko smo ekonomski jaki, toliko ćemo biti uticajni, ne samo u regionu, nego i u međunarodnim institucijama i Evropi. Jednu stvar da dodam. Ja pamtim, pošto sam ovde možda najstariji, pamtim vreme kada su... Tu smo negde. Smo mi tu, dobro. Jovana i Bojan. Oni su dosta mlađi, da. Dakle, pamtim vreme kada su naši, neki naši intelektualci, pisci, na primjer, među kojima je bilo i dobrih pisaca, promovisali tu neku netrpeljivost između Srba prekodinskih. Pa čak se u jedno vreme ta bila lansirana jedna psovka u kojoj se pominje veslo koje te prevelo, misli se, preko Drine. Da ne citiram psovku, ali setit ćete se kako glasi. Dakle, Dragoslav Mihajlović, na primjer, čuveni pisac, izvanredan pisac, ali imao je taj neki... Pazite, ovdje se malo, pa se promoviše ta netrpeljivost. Čitava priča na prošlim izborima, decembarskim, od 40.000 navodno Srba koji su došli, je u stvari promocija mržnje prema prekodinskim Srbima. Pazite, niko nije video te ljude. Niko nije video, jedan autobus nisu uspeli slikati. 40.000. Danas se kaže da su došli, da će doći 10.000. Vidjet ćete koliko je 10.000 ljudi kad se skupi na gomilu. A vi ste tada tvrdili da ima 40.000, niko ih video nije. Dakle, to su brutalne laži koje su služile da se promoviše mržnja. Ministar financija Siniša Mali dočeka ovoga jutra kolegi iz Republike Srpske. Idemo slikom do Poreske uprave, onda se vraćamo gospodine Krstiću sa našom analizom, naravno. Thank you.
Se raspričali i govorimo o tome, to se uči i na fakultetu, ja sam na svom fakultetu to učila, koliko, na primjer, harizma čoveka boji funkciju koju neko vrši, bilo da je to u javnom preduzeću, u politici, na ministarskom mjestu. Tako, gospodine Krstiću, vi ste i neko ko zaista analizira i političke nastupe svih političara i stvarno ste stručnjak za te stvari, je li to istina? Što sam zapazila. Pričali smo o Bakiju. Baki koju god funkciju da vrši, uvijek je atraktivan gost. Pa da, on se ne uznese se kad je ministar ili kad je neki funkcioner. Ali se ne unizi. Bakiju funkcija može i ne mora. On je uvijek Baki. On je uvijek pristupačan i uvijek je... I uvijek je u medijima. Možete s njima pričati, da mu priđete. Dakle, ne pravi se važan, što bi rekli. Nikad. Da, to je osobina ljudi koji imaju nekako taj, mislim, naravno stvari karaktera, ali imate te ljudi, to se u psihologiji zove rupa u identitetu, znate. To je posljedica nesigurnosti u sebe, kad sad odjedan put dođeš na funkciju za koju znaš da u stvari nisi kompetentan, jel? Pa ali onda sad glumiš da si kompetent time što se uzvistiš, što se nekako naduvaš, što nećeš da, što se udaljiš od ljudi, što kao sad distanciraš se od običnog sveta. To je u stvari rupa identiteta. Još ako promeniš stajlu, pa umisliš da si nema to. On nije nesiguran u sebe. On ništa ne dokazuje o sebi. Naprimjer, ima još takvih ljudi. Nema šta da dokazuje. On je čovjek zaokružena ličnost. Kome se dopada, dopada, kome ne. U redu, sve u redu. Ali nije fake. Nije fake. Nije fake. Ja tačno osjetim u studiju kada razgovaram s gostima koji ima tu, da kažem, neku lažnu komunikaciju ili bilo ko retoriku. Kad retorika mi onako škripi, što je rekao gospodin Krstić, pa tačno se vidi ko razume gradivo, a ko uči na pamet. Ja to i po narodnim poslanicima vidim. Moram na tu temu da kažem. Ja sam se i u školi na fakultetu nervirao. Nije mi nikad odgovarao. Nikad mi nije odgovarao, što bi rekli, da kažem, školski drugi ili kolega, koji ima problem, koji hoće da zapamti zarez u lekciji. I ja sam uvijek pravio šalu, nekako smislim i u srednjoj školi, kad ukapiram to, ja gledam da napravim neki gaf, sam da ga prekinem, jer on ne zna da nastavi. To je tačno. A važno, to je, sad smo se vratili, morali imamo rečenicu oko obrazovanja, to je ono što ljudi ne razumu na čemu je predsjednik insistir i u čemu je suština obrazovanja. Da naučiš nekog da uči, a ne da nauči na pamet lekciju. Da razmišlja, jeste, da uči. Samo mehanički da... Jer proces učenja je nešto... možete vi da zabijete kako hoćete diplomu, ali ako dalje ne nastavite da učite, ona će služiti vašim roditeljima da stoju u dnevnom sobu, da se hvale roditelji, da su završili to. Kada je Baki pomenuo predsjednika, nešto kažem što mislim da nismo ovdje pomenuli, moramo budemo svjesni, ne bi bilo ni ovog Svesrpskog sabora, ne bi bilo ni dana Srpskog jedinstva, ne bi bilo obeležavanja 24. tragedija Oluje, 24. marta agresije NATO-a, dakle ničeg toga ne bi bilo da nije bilo Aleksandra Vučića. I ničeg toga i nije bilo do 2014. godine, kada je vrlo hrabro iskoračio, ja se sjećam jer ja sam tada to pratio i pisao sam baš tada o tome, bio mi nekako to u fokusu mog novinarskog interesovanja,
Znate, to je bilo jako teško. To su bili takvi otpori, takve podvodne hridi. Da vi počnete da obeležavate dan NATO agresije na jedan adekvatan način, na državnom nivou, da pravite skup, da držite govor o tome, da podsjećate ljude koliko je civila poginulo, koliko svega, ma to. I tada je navuko Vučić na sebe takvu omrazu, takvu mržnju, odijum. Tada su počeli svi ti hiljade užasnih medijskih napisa. Tada su počeli od 2014. pa preko 15. I sve što bi on radio, bilo šta, nešto što je evidentno dobro, kao autoput, na primer autoput, odmah je bilo proglašavano da tu ima neka zavera, da tu nešto, da to ne valja ništa. Sećate se, pa bilo oni koji stali blokiraju otvaranje autoputa. Sve, dakle, sva, znači sve, i to se sve čini i danas. Mi smo bili na jednoj drugoj televiziji jutros, pa smo se prisetili kako ruše naš grad, pa gde su sve rušili. Govorim sad o tim nekim snagama. Neki nisu išli na političkoj sceni, ali su bili mnogo bitni. Pokradeni oni, ne znam šta, pa ajde da sad da rušimo institucije, da rušimo zgrade, da palimo. Dakle, ali zašto? Zato što Srbija nezaustavljivo korača napred u svakom pogledu. I ovaj današnji dan, Svesrpski sabor, to je nešto zbog čega, znači svakom predsedniku ranije ili lideru bi se kosa digla na glavi da pomisli uopšte da tako nešto uradi. Ali vidite, Vučić stoji iza toga, dočekuje i Dodika, zajedno to rade, vrlo hrabro, vrlo važno za budućnost naše zemlje, našeg naroda, jer ne uspravimo li se konačno, skroz ćemo pasti, skroz bismo pali, uspravili smo se. Ali moramo još da čvrsto stanemo na obe noge, nikome da ne pretimo. I te gluposti što pričaju i ove iz regiona, pogotovo ovi stranci, to su gluposti. Nikome Srbija ne preti. Vrlo dobro oni svi znaju, čak i ti koji pišu, vrlo dobro znaju da lažu. Srbija ne preti nikome, Srbija nije agresivna. Samo što Srbija na njihovu tugu više neće da ćuti. I neće da ćuti ni o svojim žrtvama, neće ćuti ni o svojim uspesima, neće da ćuti ni o pravima svog naroda u ovom regionu. Uzmimo konkretno Crnu Goru, pa čekajte, 30% Srba je tamo. Na koji način su oni zastupljeni? Juče je neko pomenuo, mislim da je čak i predsednik. Ne znamo baš da li 30 ili 37, jer ne može nikako da se... 40 ili 60, polako, da je taj popis malo pošteniji video. Ali hoću nešto drugo kažem. Pogledajte situaciju u Sloveniji, gde su Srbi posle Slovenaca drugi najbrojniji narod. Od između 160 i 180 hiljada Srba. A nemaju čak i status manjine. Mađari imaju status... Nemaju status ni nacionalne zajednice kao što Romi imaju. U tom smislu. Mađari imaju tamo, Italijani imaju, svi mogući imaju, ne znam ko još, i Holanđani vjerojatno imaju tamo status, a Srbi koji su druga najbrojnija nacionalna zajednica, tamo nemaju nikakva prava. To mora da se menja. A kako se to menja? Tako što se uspravite i kažete ovih 100, koliko si rekao? Između 160 i 180 hiljada Srba. Ovih 180 hiljada Srba moraju da imaju... Znači, to je 10% Slovenije. Sva prava moraju da imaju. Pogledajte, u Srbiji... 10% građana Slovenije su poreklom srpske nacionalnosti. I 35 godina nemaju prava. I nije to samo što su srpske nacionalnosti, jer mi imamo problem u Austriji zato što su uzeli austrijsko državljanstvo, a to je bilo ne može dvojno, pa sad kao oni su Austrijanci, nisu više Srbi, jer su srpskog porekla. Pošto ovde Slovenci ne daju baš lako državljanstvo, onda je reč o čisto građanima srpske nacionalnosti 160 do 180. Evo, ja im predlažem. Ja im predlažem da prepišu evropski model odnosa prema nacionalnim manjinama kakav postoji u Srbiji. Evo, tim Slovencima. Imamo oko 30 nacionalnih saveta ovde. Svaki, svi imaju, čak i Grci imaju, Crnogorci, kogod. Izvolite, imate određeni broj ljudi, imate tu želju da imate svoj nacionalni savet. Biće vam finansirani vaši mediji, vaše aktivnosti, skupovi, kulturne aktivnosti, folklor, sve će država Srbije da vam finansira, bilo koja zajednica da ste. Izvinite, jel to ima negde na Balkanu, bilo ko? I onda kažu, Srbija nekome preti. Ne, gospodo, vi ugrožavate često, vrlo često, prava srpskog naroda na jedan krajnje diskriminatoran način. E, zato je potreban skup srpskog sabor, sve srpskog jedinstva, da se pokaže svuda gde nas ima, da budemo dostojanstveni, da igramo folklor, naše kolo, naše pesme, da se svi okupe i, kao što sam rekao, i dva predsednika, a nadam se da u nekoj doglednoj budućnosti će biti i tri predsednika, tri Srbina,
iz tri različite zemlje, zašto da ne, ali da svi budu zajedno i da budu pravi prijatelji i braća. Ali Bojane, samo ovo, ti si govorio o posledicama toga što je predsednik, kažem posledice, to da su ga napadali i tako dalje zbog ovih koraka koje je predsednik činio i oko obeležavanja početka NATO agresije na našu zemlju i oko udara srpskog jedinstva i zastave i evo i oko ovoga i tako dalje. Ali ja mislim da baš, ali moram da kažem ovu drugu stranu, da baš je to omogućilo predsedniku Vučiću da mi imamo ovih 109 zemalja. Ako mogu, baš to, da je on pokazao i da ljudi gledaju da neki lider ima hrabrosti, da ne ugrožavajući druge, promoviše jedinstvo i obeležavanje onih datuma koji su važni srpski narod. Baš da se nadovežemo, baš da sam odlično si to rekao. Dakle, da bi se uspravio jedan narod, jedna zemlja, da bi se uspravila, najprije mora da ima uspravnog lidera na čelu. I od toga sve počinje. Eto, imali smo tu i sreću, mogu slobodno da kažem da je to Vučić, da je uspravan, da hoda, da je uzdignute glave. Videli smo ga stalno i sad i u Ujedinjenim nacijama. Sve radi uzdignute glave i zastavu našu trobojku najlepšo je promovisao. Sve radi uzdignute glave i nije dao da ga niko pokoleba. I ovo nema veze više ni sa kakvim izborima, izbornim kampanjama. Izbori su prošli, nema veze. Dakle, ovo je realnost. Ovo je realnost u kojoj živimo i samo da se Bogu molimo, ono što mene zaista brine, čak i ovi unutrašnji razni tipovi me ne brine, koliko me brine da je zaista međunarodna situacija koja nam preti. Znate, preko noći može sve da nas potopi. Da ne znamo šta nas našlo. Međunarodna situacija, kao što se Kina snabdeva žitom više nego inače. Poludili su svi u svetu. Da, mnogi komentarišu šta se to sprema u svetu, da li će doći do nekih promena. Ali evo, većina ovo si danas objavile pismo Sergeja Lavrova učesnicima Svesrpskog sabora, gospodine Krstiću, koji kaže, koji se obraća našim, da kažem, našim građanima, ali o svemu tome za koji minut, za koji minut.